To pa... Kažnjavamo samo priču, budete pričali, samo smijeni šanđa, neki voda. Niko drugi ništa. Ne mogu da gledam od komaraca. Katastrofa. Neki dan Boris išao u školu i vraća se od Mišćevičke kuć, plaće, gledam šta mi je. Komarac mu uletio oko tu gore. Ja to jedva iščupala. Da. Ja mislim da smo mi bile brže. Gle ovo kudanje. Mi trčale ko lude. Ovo je guzanje, a ne trčanje. Da budeš ti našu Kisegija. Pa ne,